verujem da tu nema ništa. Ali ipak se priča. I to nije dobro. Kako da sprečiš priče? Zašto bi se samo zbog glupavih priča najboljih drugova odricali svojih? Protiv zlih jezika branit se ne može. A nisu oni što šamare dele, među prvima da budu sumnjivi. Zbog svog spasa treba da ga svi slušate. Sve se zna, a ja znam od drugih. Vaš skriveni život meni je baš mrzak. Moj sin je učinio mudro što ga u dom uze. Njega samo nebo u kuću nam šalje da vas zabludele na prav put izvede. Evo gospodina koji se već smeje. Ti svoje budale dovedi pa im se smej. A da sam na mjestu mog sina, molila bi te lepo da nam ne svraćaš. Ali gospodin, svuda pa vi... se trpaš sa svojom guzicom. Ma lopov je to kad kažem. Ti si, dragi sine, ukratko budala, to ti ja kažem, tvoja baba. I tvom sam ocu već 100 puta rekla da će od tebe samo nevolje da vidi. Ali bako... A i tvoja sestra. Ispod mire stođa vola vire. Snaho, ne budi ti krivo, tvoje je vladanje u svemu najgore. Trebalo je da si primjerim u svemu, pokojna i majka to je bolje znala. Zaista je nešto što mora da vređa kad se jedan stranac uvuče u kuću. Sve bi bilo bolje kad bi svi slušali. Kad bi slušali, svi naši postupci bili bi zločini. I preko mog sina volet ćete njega. Ni otac, ni tišta. Neće na tebi morat da mu želim dobro. Izdao bi sebe kad bi drugo rekao. Njemu ni Loranu ja ne vjerujem ništa. Šta je njegov sluga, ja to stvarno ne znam. Al za gazdu jamči. Svata alarma, ljudi, okupljanje bučno, strašno. Obziri te vrste nisu mi potrebni. Stani. Po polju je sada vrlo malo cveća. Jesi sve rekao? Da. Samo jednu reč. Pustimo rasprave. Valeru si dao obećanje. Jesam. I odredio si dan za venčanje. Da. I šta onda čekaš? Ne znam. Da li nešto drugo smeraš? Možda. Valer me poslao da te pitam. Šta da mu kažem? Što god ti se sviđa. Ozbiljno govorim. Obećanje vredi ili ne vredi? Zbogom. Jeste li sad dobro? Je li bolest prošla? Sasvim. Groznica je brzo popustila. Vrlo ste usredno brinuli za mene. Vaše drago zdravlje dostojno je brige. Da se oporavi, dao bih ja svoje. Zahvalna sam za svu tu dobrotu. Za sve vas činim mnogo manje no što treba. Laku noć. Marijana!
Kakav je to čovjek? To je čovjek koji... Čovjek, prosto čovjek. Ti bi bio srećan kada bi ga znao. Tvome ushićenju ne bi bilo kraja. A sam svijet gleda kao na đubrište. Ja drugi postajem, ne volim ništa. On me uči da se oslobodim svakog prijateljstva. Mogu bi da gledam smrt svojih najbližih. Zaista, ljudska osjećanja, moj zete. Da si video kako sam ga sreo i ti bi sa mnom prijateljmu bio. Od njegovog sluge istog takvog saznav ko je i šta je i da je siromah. Darivao sam ga. Ali on je skromno uvijek mi vraćao jedan deo dara. Mnogo je, reče, dovoljno je pola. Nisam zaslužio vaše milosrđe. Kad ja odbijem da to uzmem natrag, on na moje oči sirotinje deli. Najzad Božijom voljom u kuću mi uđe. I od toga doba u njoj koda cveta vidim sve ispravlja. Čak i moja ženi krajnju pažnju čini. Radi moje časti obaveštava me ko se njoj udvara. I više no ja zbog tog ljubomoran. Ti si lud. I šta misliš sa tom lakrdijom? E, ti ćeš na sebe navući nevolju. Hteo bi da svako bude slep ko ti. Bezvernik je onaj koji dobro vidi i ko ne poštuje. Prazna pretvaranja. Taj nema svetinje, niti ima veru. Ostavi se toga, reči me ne plaše. Ja znam šta govorim. Mi robovi lažnih smo junaka. Pravi, ne prave bukovi, ti se razmeču. Dobri su najmanje oni što se prenemažu. Maska i lice, veštačko i pravo. Privid i istina, utvara i ličnost. Sve je to lažan novac. Ljudi su čudno sazdani. Svoje pravo lice nikada ne pokažu. I u svemu bi hteli preći svoje međe i stvar uzvišenu često u propaste kada preteruju i u krajnost idu. Uzgled bud rečeno. A da, ti si svakako doktor koga cene. U tebe se sabralo celo znanje sveta. Samo si ti mudar, samo ti prosvećen. Uzal si ima katon ovog našeg veka. Pred tobom su ljudi sve samo glupaci. Nisam ja, moj zete, nikakav cenjen doktor. Niti se sve znanje sveta sabralo u mene. Ali jednom reći mogu svojim znanjem da znam šta je lažno, a šta je istina. I kao što smatram da nema junaka, tako isto smatram da nema ničeg odvratnijeg od mašće što pije lice varalice. Nekažnjeno vara igra se svesno onim najsvetijim što imaju ljudi. Takvi opštenari hramzivi na dobit prave od nemoćne nade trgovinu. Hoće da kupe počast, poverenje pomoću miganja i lažnog zanosa. Takvi ljudi, vidiš, sa bolesnim žarom jure svetim putem za profanim glavom. Osvetoljubivi su. Bez vere podmukni. Kad neko gruše, drsko prikrivaju interesom višim svoju nisku mržnju. Još su opasniji u svom teškom gnevu, jer im je oružje ono što cenimo. Jer strast njihova zbog kojih hvale, posvećeni mačem hoće da poseče. Takvih licemera vidimo suviše. Pravi sveci, nemaš vrlinu. Od njih se ne vidi nesnosne nadmenosti. Ispravljati ljude, za njih je nadmenost i puštaju druge da se reču gore. Svojim postupcima ispravljaju naše. A ne okome se nikad ne greši, da svoju mržnju gaje samo prema grehu. Tako se to radi. Tvoj čovjek zaista nije od te vrste. Vrlo lako, verno, ti mu se diviš. Jer si lažnim sjajem istim opsejem. Marijana! Nauči. Ja sam, Marijana, uvijek znao kako si ti... Ti si meni uvijek bila... Očinska ljubav. E da, lepo si to rekla. Treba jednu želju da mi ispuniš. Šta misliš o Tartifu?
ili ja? Stani! Paži šta ćeš mi reći. Sve što ti poželiš, oče. Mudro rečeno. Onda kćeri reci da je ta tip ličnost koja je u svemu blista i dira srca ti je drago da po moje volji postane tvoj suprug. Pa? Pa. Šta je? Da li se ja to varam, oče? Kako da li se varaš? Ko mi srce dira? Ko će mi drag biti? Ko da tvojom voljom postane mi muž? Tartif! Zašto me teraš da lažem? Ja hoću da je to istina. Za tebe je dosta kada ja odlučim. S vama razgovor na samo, gde niko ne sluša. Sami smo. Za ovu priliku molio sam Boga. Otvorite srce. Ne skrivajte ništa. Ljubav. Ništa zemajsko vas ne očarava. U grudima nemam srce od kamena. Svi vaši uzdasi, mislim, nebu teže. I ništa zemajsko želje vam ne vuče. Ljubav, što nas veže za večne lepote, ne guši u nama ljubav za zemaljske. Naša čula lako mogu da opčine savršena dela što i Bog stvorio. U ženama ko što ste vi, svetle čari neba. Bog izliva na vas čudesne divote. Po vašem je licu razliju lepote da zasene oči i zanesu srca. I kad vas gledam, savršeno biće, divim se u vama stvoritelju sveta. U srcu osetim plam ljubavi strasne, jer u vama Bog je naslikao sebe. Najpre sam strahovao da ta moja ljubav tajna nije vešta varka crnoga đavola. Čak mi srce reši da se skrivam od vas, smatrajući vas smetnjom za svoje spasenje. Ali najzad spozna, lepoto ljubka, da ova strast može i ne biti grešna, da je mogu spojiti sa svojom čednošću. I zbog tog sam srcu pustio na volju. To ja priznajem smelost prevelika što se usuđujem nuditi vam srce. U vas mi je nada, moje dobro i mir.
od vas mi zavisi život ili sreća. I najzad ću biti po vašoj presudi. Srećan ili nesrećan? Kako vi želite. Nije bilo bolje. Ali stvar našu treba raspraviti. Kažu, moj muž hoće dati u reč da zgazi i vama da čerku. Je li to istina? Pominju mi nešto. Ali da vam pravo kažem, to gospodju nije sreća kojoj ja stremim. Na drugoj strani vidim divne draže. Jedino blaženstvo za kojim ja čeznam. Znam da su ove moje reči malo čudne, ali pa, gospođo, ja nisam anđeo. I moju ljubav kad osuđujete, treba da sudite svoje ljubke čari. Uzda si moj pogled, to smo već rekli, sad se služim reči da bolje objasnim. Vaša će ljubav sa mnom na sigurno biti. Nek se ne boji nezgoda od mene. U ljudi ko što sam ja, plan gori skriveno. U njih ste za svakda sigurni za taj. Ko nam primi srce, naći će u nama ljubav bez skandala, užitak bez straha. Zar se ne bojite? Da ću biti spremna da svom mužu kažem tu galantnu ljubav. I da iznenadna izjava ljubavi neće pomutiti vaše prijateljstvo. Kad se pogleda, uvidjet ćete da čovjek slep nije i da je od mesa. Drugi će to možda drugčije da shvate. Ali svome mužu neću slučaj ispričati. U naknadu tražit ću vam ovo. Da sasvim iskreno, bez zanovetanja, ubrzate vezu ono dvoje mladih. Ne, gospođo! To treba razglasiti! Moj običaj nije da nadadem viku! Vi imate razlog da radite tako, ja imam razlog da radim drugčije! Žena se podsmijeva takvim glupostima! Poštede ti njega! To je šegačenje! Nikad svom mužu tim ne param uši! Treba oca od ražnjica spasti! Da mi se! Oče! Molim vas, ja ću na svoj način! Oče! Oče! Oče, lepo ti se plaća za dobrotu tvoju i gospodin divnu ljubav ti uzvraća. Ovde ga da stekoh kako tvoje ženi grešnu svoju ljubav sramno izjavljuje. Ona je svom silom htela tajnu da sačuva. Zbog praznih pričanja, žena nikad ne bi smela mužu mir da kvari. Ako ti ne kažem, mislim da te vređam. Dovoljno je ženi kad zna da se brani. Je li to istina? Jes. Ja sam mrčav i nitko, moj brate. Nesrećni grešnik, pun gadna razvrata. Najveći zločinac što ikda bio. Svaki tren mog života nosi neku ljagu. On je samo hrpa, poruge i srama. Ma za kako velik prestup me obede? Premalo je. Još sam više zaslužio. Zar lažna blagost, licemerne duše, tebe će da pomuti! Što ti? Ne, pustite ga, neka govori. I bolje će biti da mu verujete. Sam svet me smatra poštenim čovjekom. A vi smatrajte me
lopovom, huljom, ubicom. Ne, to je ovdje, brate. Ne, recite! Samo te očem! Samo reč, reci, pa ćete prebiti! Mir! Šta je? Mir, kažem! Znam ja dobro razlog zbog koga napadaš. Služite se sramo svim što je moguće to smerno lice iz kuće iznate. Što više silite da ga istirate, ja sve više želim da ga tu zadržim! Marijana! Smereš da je na brak, mislim. Saj to večeras! Pokazat ćemo da sam ja gospodar. Slušati me treba! Ajde. Na kolena pred njim da oproštaj tražiš. Ko? Ja? Od tog gada koji podvarama! Pođiš kuće! Da ne pomisli da se ikad vratiš! Lišamo te sada svojeg nasljeđa! I proklinje mišljajnice! Vas jedino, moje brate, želim za svog naslednika. I iz ovih stopa na ispravan način idem da vam sada imanje zaveštam. Da li ćete primiti to što vam predlažem? Slabo mi je. Slabo mi je. Brate, slabo mi je. Vidim, moj brate, kakav nemir u kuću vam unosi. Mislim da će biti najbolje da odemo odavde. Ne šaliti se. Mrze me. Žele da vi posumnjate moju iskrenost. Šta, Mari, vidite da ih ja ne slušam. Da, oni će ovako nastaviti. Možda jednom ipak saslušati. Ne, moj brate, nikad. Žena može lako muža na greh da navede. Mene, ne. Ne moram ići. Ne, ostante. Život mi je u pitanju. Sudbom se, dakle, moram pomiriti. Čast je osjetljiva. Ja ću sad bežati od vaše supruge. Ne. Uprko svima sa njom ćete biti. Želim da vas vide s njom u svako dobu. Dobro, dobro. Ne govorimo više o tome. Mi je predao ruke sam Argas. Prijatelj kog žalim. Prebekstvo je zato mene izabrao. I tu su papiri koliko mi reče od kojih zavise život moj posao. Brate moj, velikom ste škripcu. Brate, bit će najbolje da ja ovu škripcu čuvam. Kako biste mogli, ako istražuju, sve poreći spremnim izgovorom. Tako će vam savest ostati na miru kad se zakunete protivno istinu.
ništa. Znam ja dobro način da te uverim. Pričaš priču. Pričam ono što će skoro biti. E, onda je veselo. Marijana. Marijana, ovo nije šala. Verujem, Marijana, šali se. Kažem ti, Marijana... Odalo pričaš, niko ti ne vede. Ajde da ti poverujem. To bi da te ne bilo u gore. S tim kovrčavim čelom i pametnom bradom biti tako lud. To ne ide. Ajde lepo da razgovaramo. Jel se ti svima nama rugaš? Nije tvoja čerka za tebi mudrosana. Šta to tebi treba? Ti si gazda, on je propalica i prosjak. Daj ne lupetaj. Njegova je beda plemenite vrste. On ne vodi brigu za zemaljske stvari. Sve što ima, on je napustio. Ako mu pomogne, može povratiti ime i imanje. Da, da, tako on kaže. Ime i imanje. S takvom taštinom ideali, gospodine, ne idu najbolje. Da prigove četno svečnih ideala. Taj se razmeće slavom i imanjem. Čemu to okolo? Nego pustimo njega da vidimo tebe. Gde će ti duša? Da daš čerku onom drivcu. Žena treba s mužem da se slaže. Ako u brak uđe protiv svoje volje, nije luda da u njemu ostane poštena. Ko da čerku onom koga mrzi, odgovara posle za sve što se desi. Još se ona mene učini da živim. Bolje bi ti bilo da me malo slušaš. Marijana, ja znam šta mi treba. Jer ja sam ti otac. Valeru sam te za ženu obećao i sad treba da te zaboravim. Sad tar ti, Fortino... Da ti napravi budalu. Daj ne, prekidaj mi lukni. Kažem za tvoje dobro. Hvala ti, sve to ne treba mi. Slušaj, da te ja ne volim. Neću da me voliš! E baš hoću protiv tvoje volje. Ne podnosim da se brukaš pred čitavim svetom. Još ne čutiš. Mogu ja i da čutim, ali i da čutim samo tako mislim. Misliš to god hoćeš, samo nemoj na glas! Da te nisam čuo. Marijana, o svemu sam mnogo i dugo razmišljao. Sada tihom ćeš ti... Ja se ne bi udala za čoveka silom, a da ga ne kaznim. Sve što ja kažem, to ništa ne vredi. Što se buniš, ne govorim tebi. O što onda radiš? Pričam samoj sebi. To je s ovom kugom, onda izgubit ću vrat. Dobro, Vesno, ti mutava. Šta mogu da radim? Šta mogu da radim? Recimo, nek sam se naguzi Tartifu ako mu je teško da živi bez njega. E pa najbolje je da Valer s ocem sve to reši. Vidim, jedva čekaš da Tartif te zgradi. Što te ja budala odgovaram? Prilika po sebi vrlo je povoda, a? Gospodin Tartif, zar on nije neko? Gospodin Tartif, kad se dobro shvati, nije neki mači kašan, jel? Nije mala sreća biti mu supruga. Ceo ga sveti kudo venčava slavom. Plemić je poreklom. Zgodan kao... U crveno lice rasvetano! Procvetaćeš i ti pored takvog muža! To je sranje! Pa pomozi mi šta da radim u tome braku! Ništa! A? Ništa! Ništa! A, predajem se, srušena! Da, da, da! Odraće! Ako to se da sluša, čakad je za muža i majkama daje! Sudaće, majka, što se žališ? Po čijama ćeš u rodnu selendru? Bravo, zagrljaj stričeva i strina. Čekaj, Dorina. Baš si prava da ih razvojiš. Ovići ćeš redom sav okmeni ološ. Sudinu gus. Bićeš tako pirana. Sad baš, gospođice. Proneli su novo sasvim prekrasnu. Koju nisam znao. Jela, šta? Da ćete poći za Tartifa. Pa to je moj otac sebi uvrte u glavu. Šta? To je ozbiljno. Da, to je ozbiljno. A kakva je vaša namera u tome, gospodice? Ne znam. Odgovor je pošten, vi ne znate. Ne. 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 A kakav je vaš savjet? Moj savjet je da se za njega udate. Jel, to je vaš savjet? Da. Svakako. Ja lepo, gospodine. Pa ja vaš savjet primam. Nije ti baš teško palo da ga prihvatiš. Ne, teženo, da mi to predložiš. Ti si to već davno samo odlučila. I hvataš se prvog glupog izgovora kako dopravdaš sebe što izdaješ. Da, da, isto tako je, Valer.
volim, tako je. I jeste! Jeste! I nikada me stvarno volela nisi! Da, samo slobodno vređaj me i gasi, ajde! Da, naravno! Al teško uvređen, možda ću još danas neku doženim. Da bi sličnih imala svakom konaku. Da, gubitak je mali. Sa ovom zamenom utišit ćeš sebe bez imalo truda. Dobit ti htjela! Da! Sada mi je gosta. Vrlo dobro! Nikad više nećeš me vidjeti. Ma nisam ni imala namera. Zbogom, gosta! Zbogom, gospodine! Molim? Šta? Jesi li me ti izvala? Ja? Pa ti sanjaš. Lepo. Ja odlazim. Zbogom, gospođi! Zbogom, gospodine! Šta ti je Dorina? Šta ga vama! Nesta da mi ludi! Zar ne vidiš kako mi govori? Ja sam ti luda! Sedi tu! Ma pusti me da idem, šta? Ona samo misli kako da postane tvoja, ja sam živi svedok! On te strašno voli svojom glavom, jamči. A zašto mi onda takav sove daje? A zašto me pitao tako nečem? Joj, prilazite brzo, daj ruku! Daj ruku! Zašto moj... Daj ruku! A na čemu sve to, Dorina, ne? Daj. Pravo reći, svi su zaljubljeni ludi. Za drugu priliku ostavite svađe, sada je važno samo da se taj brak spreči. Pa dobro, reci nam onda šta da uradimo, Dorina. Radit ćemo na sve moguće načine. Otac ima razlog i to nisu priče. Ljubazan pristanak kao to obožajemo da ti lakše bude da otegneš brak koji njemu treba. Zdobiti vremenom i lek će se naći. I najzad dobro je što ni s drugim ni s njim ne mogu te vezati dok ne pristaneš, jel tako? Da. Ajde, idi i potraži prijatelje. Mi ćemo tražiti pomoć njenog brata i na našu stranu pridobiti maćehu. Ajde, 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 ti na ovu stranu, ti na onu drugu. Iskrsla bruka na čast vam ne služi. Da vam u dve reči kažem to što mislim. Neću da zalazim šta je u suštini preko tog prelazim. Reč je o najgore. A recimo da je Damis postupio krivo. I da su vas noćas optužili lažno. Za pravi hrišćanin uvredno je prašno. U srcu ne guši želju za osmo. Dozvoliti da zbog vaše svađe otac sina svoga iz kuće istera. I
opet vam kažem, s pravom iskrenošću, to je sablaznilo veliko i malo. Poslušate li me, sve ćete smiriti i nećete stvari u krajnost terati. Svoj gnev kao žrtvu Bogu prinesite. Vratite sina u milost očevu. Ako se on vrati, ja moram iz kuće. Pisali bi mu čistu politiku. Svet bi pomislio da se plašim od njega. I da sam blag s njim samo zato da pristane da ćuti o svemu. Zašto vi brinete kada sledite zakone dobrog dela? Ja sam već rekao, ja mu opraštam. Poslije sinoćne bruke ja ne mogu da živim s njim. Ali prihvatate na dar sve imanje na koje ne smete polagati pravo. Pristao sam da primim dar od oca zato da dobro ne padne u rđave ruke. Bolje da on ime rđave upavlja nego da vas drugi za pljačku osudi. Ne bi bolje bilo kao častan čovek da odete časno iz ovoga doma, nego da puštate pod svake volje da se tera sin iz doma svoga. Peru, time biste dokaz svoje časti, gospodine... 9,5. Oprostite mi, moram vas na čas ostaviti. Pomozimo je svi sada strašno pati. Udružimo snage i pokolebajmo ga silom ili veštinom. Ne, to tako. Sad znate kako je na stvari. Zaželim što si mi roditelj. Ako mi već braniš da pripadnem onom koga volim, imaj srca bar. Poštedi me ovo kog se gnušam. Evo daj mu moje imanje, ako mu je to malo, dodaj i moje, ali me poštedi. Dopusti mi da u manastiru okončam, u strogome miru, oče. Odmah su pobožne kad je odas protiv. E, bar zato što ti odvratam. Dobro, gospodine. Čuti, ne mešaj se. Koji su savjeti najbolji na svijetu, vrlo su razumni, ja ih poštujem. Dopusti da ih ne primenim. Veoma me čudiš. To vidim, to verujem. Najzad bila si sinoć i suviše mirna da bi ti verovao. Prosta izjava ljubav. Ja na te reči mogu samo da se smejam.
A da pravim skandal, to mi se ne sviđa. Nisam za to da se čast noktima i zubima brani. Mislim da hladno odbijanje može isto tako snažno ljubav da odstrani. Znam kako stvar stoji, ništa ne menjam. A šta ako dokažem da je sve istina? Da dokažeš? Da. Laž je. Treba li da ti ja lično dokažem? Pozvaću ga k sebi. O moj Bože, pusti. Imam plan u glavi, a posle se čudi. Na tebi je samo da te on ne vidi i ne čuje. Dobro pazi. Ići ću daleko. Koliko ti pustiš. Svojom dobrotom podari kreposti i duhu i telu. Nek vam blagoslovi dane, a i želju najsmernijeg od svih zanesenih Boga. Amin. Thank you.
hteli. Neke tajne treba da vam odam. Videli ste pokušaje moje da Danisa sprečim i umirim. Pa je, hvala Bogu, još bolje ispalo. Sad su sve stvari mnogo sigurnije. Ugled što imate, oblak je razbio. I moj muž traži da budemo skupa. Zbog toga mogu, bez straha, od sada biti ovde, vama prepuštena. Se drugčije govorili. Kako žene malo poznajete? I kako ne znate šta zapravo hoću kad vidite da se tako slabo branim? Ma koliko da je ljubav snažna, uvek osjećamo stid kad je otkrivamo. Dok se žena brani, odbijanje više nudi od lakog pristanka. Možda je ovo priznanje nerazumno smelo, ali kada je već ova reč kazana, nastavimo. Sa takvom mirnoćom slušala nadugo vaš izliv ljubavi. Zar bih stvar primila, ko što ste videli, da mi ta ponuda nije bila draga? I kad sam vas lično htela da prisilim da nagovešteni brak ne prihvatite, zar vam nije takvo nastojanje reklo da je to zbog pažnje koju za vas imam? I žalost, što ću, kad se taj brak sklopi, podijeliti srce koje cijelo hoću. Se vama svidim, cilj mi je najveći. Blaženstvo osjećam u vašoj ljubavi. Ali molim za slobodu da malo posumnjam u te vaše reči. Mogu da pomislim da se pretvarate. Da bi se razrugao taj brak koji se sprema. Ajde. Uverite me da su te dobrote meni namenjene. Zar vas se samo zadovoljit može tako da poslednja granica se pređe? Ej, gospodjo, ja ništa neću verovati ako vašu ljubav djelo ne potkrepi. Zar ne mogu da za tren odahnem? Da li je potrebno biti grub toliko, hteti bez poštede ono što se želi i koristiti se ustalan pritisak slabošću, što ljudi spram vas osjećaju? Zašto odbijate da mi dokaz date? A kako pristati na to što želite? Postoji nauka
prema kojoj možemo granice savesti da rastegnemo i da ispravimo i izmenimo prema potrebama, čistotom namere zlo u nekom delu. Ove ću tajne jada vas uputim. A vi se samo prepustite. Želju mi utolite bez ikakvog straha. Zlo je odgovornost. Ja na sebe primam. Budite uvereni, sve će tajno biti. Zlo postaje ružno kad se razglaši. Ono što beščasti, to je javna bruka. Kad se greši tajno, tu greh ne postoji. Najzad vidim, treba da vama popustim. Treba da pristanem, da vam sve dopustim. Na to ću pristati protiv svoje volje. Kad ga ste uporni da sve to učinim, kad ne verujete onom što vam kažem, kad želite dokaz još ubedljiviji, ja na to pristajem, da vas zadovoljim. Ako je nečastan ovaj moj pristanak, tim gore po onog ko me na to sili. Greh se meni zbog tog pripisati neće. Već meni, da, gospođo. Ili mome mužu. On može sve da vidi i da ne veruje. Bez ceremonije. Tomi se smesta! Pogrešio si. Moj poklon me brine. S njim je svršeno, ali škrinja. Da, špinja, neka važna priča. Nju mi je predao ko veliku tajnu u ruke sam Argas. Prijatelj kog žalim. Pre bekstve zato mene izabro i tu su papiri koliko mi reče od kojih zavise život mu i posjed. Zašto si ih pustio Tartif u ruke? Na to me navelo pitanje savjest. Svome izdajniku stvar sam poverio. I tad me uveri svojim umovanjem da je bolje da on škrinju čuva. Tako bi mi savjest ostala na miru ako se zakunem protivno istinu. Ne promišljeno, sad taj čovjek držite u šaci. Izazivati ga ne bi bilo mudro. Moramo tražiti obilaze u stazu. Dosta mi je! Odričem se svih poštenih ljudi. U budući od njih osjećat ću užas. Prema njima bit ću gori od đavola. Da se to okonča, ja ću ga ubiti! Smirite se, smiri se. Živimo u doba i pod takvom vladom gde nasiljem sebi rđavo činimo. Šta je? Šta? Usrdno prihvatim čoveka u bedi. Smeštam ga i držim ko rođenog brata, dajem mu kćer svoju i sve svoje dobro. On oružjem što mu po dobroti dado hoće da me satre i baci u bedu iz koje ga digo povrst svega ženu mi otima. Sto put sam ti rekla dok si bio mali. Vrlina u svetu uvek se proganja.
Zavidljivci umru, ali zavist nikada. A čemu taj govor, kakve veze ima? 100 glupavih priča o njem ste smislili. Ti me, majko, sad u očaj bacaš. Lično sam vidio svojim očima. Ne sudi se uvijek po tom što se vidi. Priroda je sklona sumnji. Da osudiš nekog treba ti dokaza. Zar mi jači dokaz treba, majko, da pričekam da na moje oči on mi ženu... Slušaj, jesi tu sad pred tobom neko glupost reći? Sve se, gospodine, ovde u krug vrti. Nisi verovao. Sada ti ne verujem. Veče želim. Veče. Lojal se zove. Normanđanin Rodo. Izvršila cucki uprko zavisti. 40 let, eto, sreću imam da obavljam svoj posao s puno čast. Šali me vaš prijatelj, gospodin Tartif. A sad, gospodine, s vašim dopuštenjem, dođu da saopštim jedno naređenje. Šta dođi ste ovdje da naređujete? Gospodine, mirno, mirno. To je poziv, samo mala molba. Da se iselite i vi i svi vaši. Ja da se iselim? Jest. I da iznesete s mesta svoje stvari da bi drugi mogli ovdje da se smeste. Ja iz kuće? Jeste, gospodine, jeste. Jer sve ovo sada pripada gospodinu Tartifu. On je od sada vlasnik imovine vaše. Prema ugovoru koji vam donosim, on je punovažan i prigovora nema. Dužno sam primio, gospodine, samo da vas obavežem, učinim dobro. I oduzem mogućnost da dođe neko drugi koji ne bi sklon vam ko ja bio. I koji bi s vama postupao daleko grubo. Šta ima god od naredbe ljudima da iz doma idu? Gospodine, molim vas, bez huke i buke. Ispraznite mesto od svih vaših ljudi i ličnih im stvari, molim vas. Svega bih srca ovog trena dao 100 lujdora što mi je ostalo, da iz zadovoljstva maknem ovu njušku najjačim udarcem da se može dati. Završimo s tim, gospodine, dosta. Dajte mi taj papir i gubite se svesta. Mirno, gospodine, bez huke i buke, rekao sam. Žalim što dolazim da vas ožalostim. Jedan moj prijatelj što me mnogo voli, a zna za pažnju koju sprem vas gajim, saznaje za me vrlo obazrivo tajnu koja spada u državne stvari i izvestio me. Iz toga zaključujem da morate sada odmah da bežite. Lupeš kome ste se predugo divili. Sada vas je znao kod kralja da optuži i da mu uz tužbu još u ruke predaš krinju vrlo važnu državnog dočinca. Ne znam za detalje tog vašeg zločina, ali je za vama poternica data. On će lično doći radi sigurnosti s onim koji će vas odmah zatvoriti. Čovjek je priznajem. Životinja gadna. Malo za docnjenje može biti kobno. Požuri, mi ćemo se, brate, brinuti o svemu. Lakše, gospodine, lakše. Ne žurite tako. Ne treba vam mnogo do vašega stana. U ime vladara vi ste uhapšeni. Izdajniče. Zlikovče. Sad krunišeš time sve podlosti svoje. Vaše me reči ne mogu vređati. Mislim samo na to da dužnost izvršim. Čemu se sad do toga nadaš? Kakva je nagrada za tu tvoju službu? Svaka služba mora časna biti kad nam je vlast daje i ovamo šalje. A interes vladara prva mi je dužnost. I zbog te dužnosti, gospodine, vjerujte mi, ja bih sve žrtvovao. Sve. Ženu, prijatelja, roditelje, sebe. Lažov. Molim vas, gospodine, izvršite svoju dužnosti. S izvršenjem se je zbilja odlagalo, ali vaše me usta na to opominju. Naređenje vršim. Pođite odmah sa mnom u zatvor koji će vama za dom dati. Ko, ja? Da, vi, gospodine. Zašto zatvor? Neću valjda vama račun polagati.
A vi, gospodine, smirite se samo. Živimo pod kraljem koji srca čita i odmah raskrinka svaku varalicu. Velika mu duša, fina oštroumlja, ume uvek stvari pravo da sagleda. U nju nikad nema nagloga pristupa i njegov jak razum ne pada u krajnost. Čestitim ljudima svaku čast odaje, ali zaslepljenosti u tom nikad nema. Ljubav za poštene ne sprečava srce da se ne užasne što rđavi rade. Ni ovaj ga nije mogao obmanuti. U mudriju klopku on je sada pao. Od prvog trenutka vladar je prozreo sve skrivene kutke srca mu podloga. Došav da vas tuži, sam se je izdao. Pa je Božijim prstom pravednosti višnje kralj tada otkrio poznatog lupeža o kome je znao pod drugim imenom. I sad dug red sledi najcrnjih nedela koja istoriju sačiniti mogu. Kralj je, jednom rečju, bio vrlo zgađen njegovom podlošću i nezahvalnošću. Svim ranijim zlima dodao je ovo i naredio mi da ga dovde pratim, da bi sagledao bezočnost do kraja i da bi vam krivdu pred njim ispravio. Da, svi ti papiri koje svojim smatra, želi da ih vama ja od njega vratim. Suverenom vlašću ugovor raskida po kom on dobija sva imanja vaša i prašta vam najzad učinjeni prestup u koji vas gurni burno bekstvo prijatelja. To vam je nagrada za negdašnju revnost, jer ste se borili za njegova prava. Kralj želi čoveku nagradu za zaslužno delo da dade. On svaku nagradu uvek više se dobrog, no rđavog seća.